Da, poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Olenik, šef pravnog tima pokreta Slobodnih građana i advokat. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Ja onako, nije loše, vi? Hvala na pitanju, nije loše. Evo, trudimo se da nam bude bolje, pa samim tim smo vas i pozvali u emisiju kako bismo rešili neke nedoumice koje građani imaju. Ja sam tu u svojstvu njih, eto, da postavljam neka pitanja. Pa hajde odmah da se možda pozabavimo bezbednošću u Beogradu, obzirom na to da u poslednje vreme zaista imamo neke slučajeve koji su bili karakteristični za određeni period. Pre svega mislimo na 90. godine. Da li su nam se 90. vratile sada kada? Pa vratile su se i to jače, ja mislim, i gore po nas građane. Mislim konkretno da Vučić svojim neznanjem i nesposobnošću direktno ugrožava živote svih nas i naše dece. Prosto velika je verovatnoća, ako ste u Beogradu, da vam greškom auto odleti u vazduh, kao što je bilo juče preključno. Eventualno možda budete pored, kad neće tuđi auto odleti, pa da opet imate problema i da budete ugroženi. Možete da pijete kafu negde po Beogradu, pa da maskirani sa fantomkama ulete i da krenu da tuku vas i sve oko vas, da vas vezuju i ostalo. Možda se desi da prisustujete nekom od obračuna vatrenim oružjem u Beogradu i to automatskim, da ne kažem famoznim dugim cevima što pričalo i pričalo. To je prosto posledica toga što je Vučić postavio nesposobne, neobrazovane, korumpirane, nestručne ljude da upravljaju celom državom, a i bezbednostnim sektorom. Tu imamo, ne znam, keramičare, imamo molere, imamo vozače, imamo julovce, koji treba da vode jedne osetljive sisteme. I rezultat toga i takvih postavljanja vidimo na našim ulicama. Tu se može postaviti opravdano pitanje zašto se, recimo, kriminalci na taj način obračunavaju u sred Beograda. Zašto to ne rade u Crnoj Gori, u Bosni, u Hrvatskoj, nije ni bitno. Zato što ovde mogu. Prosto im se može, to traje već nekoliko godina, niko im ništa ne može, država stoji sa strane ili izda neko saopštenje i to se nastavlja. Kad bi to mogli raditi drugim mestima, verovatno bi i tamo radili. Nego prosto ne mogu, ajmo u Beograd, tu možemo da radimo šta hoćemo, a građani, ako nemate sreće da ste na pogrešnom mestu u pogrešno vreme, svašta može da se desi. Ali to nije posao građana. Građani su delegirali svoje ovlašćenja na državu, država treba da ih štiti. Osnovni posao države, osnovna uloga države je da štiti građane. A ona to kod nas ne radi, već nas direktno ugrožava i to sve zbog Vučića. Pomenuli ste molere, pomenuli ste keramičare, niste pomenuli konobare, ali evo ja ih pominjem. Ali ja mogu sve. Da, ne možete sve. Svaka čast ljudima koji se bave tim zanatima je čestito i pošteno, ali da li mi zaista nemamo stručne kadrove, da li na tim mestima ne sede ljudi koji treba da sede zato što ne postoje danas u Srbiji, ne postoje među kadrovima Srpske napredne stranke, ili je nešto drugo pitanje? Pa ne znam za kadrove Srpske napredne stranke, ali ovo što vidim da se pojavi u medijima, to je tihi užas. Ali ono što znam, to je da Vučić bira samo isključivo poslušne. I to je jedini kriterijum koji je bitan. I na taj način se urušavaju sve institucije u Republici Srbiji, jer Vučić ima bolesnu ambiciju da vlada i upravlja svime i svakime u Srbiji. Pa tako imamo, kao sam već pomenuo, sve ove zanate, ali imamo i gospođu Brnabić koja je premijer za koju niko ne zna šta radi i čime se bavi i koji su njeni rezultati. Evo, daje ona saopštenja s vremena na vreme. Nema ništa u tim saopštenjima. Imali smo, pre smo imali Mirka Cvetkovića koji je bar kafu kuvao dobro, a za gospođu Brnabić ne znamo ni to. Ali ako gledamo suštinski, u Srbiji postoje školovani i obrazovani i ljudi sa iskustvom koji su svoj posao u više sistema, pošto smo menjali sisteme, i u više, da kažemo, političkih ciklusa, kako je koja stranka bila na vlasti, obavljali i profesionalno. I sve do sadašnje vlasti su te profesionalce više ili manje držale, jer su prosto morale da neko obavi posao kako treba. Sada, od zadnjih nekoliko godina unazad, imamo prvi put da apsolutno nestručne, nesposobne, neobrazovane ljudi budu postavljeni na najodgovornije funkcije. I onda vidimo koje su posledice. Ja nemam ništa, recimo, protiv vozača. Čak smatram da je to veoma odgovorno, što su
ljudi, životi ljudi koji oni voze su u njihovim rukama. Ali ne može neko ko je vožač da brzo potezno za 2-3 meseca rukovati sistemom odbrane. To je potpuno nenormalna situacija. Ali sad vidjet ćemo kako će to odi dalje, ali znam da su građani, što građani sami vide, direktno ugroženi na ulicama, ne samo u Beogradu, nego dešava se i u Srbiji. Imali smo u Nišu, recimo, slične primere kao u Beogradu, kada govorimo o dizanju automobila u vazduhu. Imate posebnu priču oko zdravstvenog sistema. Ne znate šta im je gore, ne daj Bože, ako mora da odete u državni sistem, ne znate šta je gore, da li da vas prime i da vam pruže uslugu, ili da vas odbiju pa da mora da idete negde. Prosto nikad ne znate šta će da se desi, jer taj ceo sistem je postavljen tako da mi na YouTube-u i na telefonu i društvenim mrežama vidimo kako se ti ljudi ponašaju prema, opet, prema građanima. A ogroman novac se troši na tendere i na javne nabavke vezano upravo za zdravstvo, a rezultat je apsolutno nikakav. Da ne pominje ministra, da ne bude. Da, ali sada će neko reći kako je Aleksandar Vučić kriv što se neka tamo medicinska sestra loše ponaša prema pacijentima. Zato što je kriv za postavljanje vlade i ministara i najkrivlje što ne poštuje ustav i što je uzurpirao sve i što se on pita čak i za postavljanje kafe kuvarice u domu zdravlja, zato što on vodi politiku, on utvrđuje šta će da se desi i sprovodi je. A to je posao vlade i ministarstava. Nigde u ustavu predsednik Republike samo predstavlja državu i nije vrhovni komandant, to ne postoji. To je relikt prošlosti. I ne niti utvrđuje, niti vodi politiku. To je posao vlade, ministarstava i predsednika vlade. Međutim, on je to ceo ustav je prekršio. Svaki dan krši. Ja mislim, kada ustane, kaže dobro jutro, on prekrši ustav. Dobro. On je uzurpirao svu vlast i on vrši svu vlast protivno ustavu i zato imamo od toga da se ceo sistem propada, pa da onda ta, ajde kažem, u nekom niskom nivou sestra, neko ko faktički ne donosi odluke, ali niko, onaj ko donosi odluke, njoj ne daje potrebne informacije i ne nalaže kako da se ponaša i onda se on ili ona ponašaju kako hoće. I onda to vidimo na društvenim mrežama, vidimo po majkama koje to snimaju, vidimo po deci koje su tu najviše ugrožene. Kada bi se sve vratilo u ustavne okvire, kada bi vlada utvrđivala i vodila politiku, onda bi taj ministar koji, recimo, upravlja zdravstvom i vlada kao iznad njega imali odgovornost za ponašanje te medicinske sestre ili tehničara. Ovako, niko od njih nema odgovornost. Zašto? Sve se pita Vučić, mi to uništavamo, mi samo izvršavamo. I tako se uništava i tako je već uništen ceo sistem, sve institucije, se sve svelo na jednog čoveka. Što je potpuno abnormalna situacija. I ako ovo potraje na ovaj način, nećemo samo uništiti državu koju smo prilično uništili, nego ćemo i samo društvo, same odnose među ljudima da uništimo do kraja. Da, gospodin Lajanik, vi ste pravnik i evo volio bih da bi prokomentarišete to da danas pojedini lideri opozicije mogu da tuže i tužili su predsednika Republike Srbije, ali kažu da on ima imunitet, dobili su odgovor od suda i da prosto ta tužba ne stoji više. Pa ovako, Vučić se, ne znam, zlom sudbinom ili igrom čudnih okolnosti našao i uzurpirao mesto predsednika Republike i to mesto sa sobom vuče određen imunitet, ali je na predsedniku da li će se pozvati i iskoristiti taj imunitet ili će poštovati institucije, sud i izaći pred sud i reći ja sam isti pred zakonom kao i svi građani i hoću da o svim mojim delima odlučuje sud u postupku da ja mogu da se branim, da kažem šta imam da kažem. Dakle, ali njegovo pravo je i da se pozove na imunitet. Tako je. Njegovo pravo da se pozove na imunitet govori samo o njemu i na način na koji on shvata imunitet i kako on vidi, percepira i kako se ponaša prema pravosuđu, što je posebno problem. Po meni, predsednik Republike bi trebao da da primer, prvi, i da odmah na prvi poziv ode na sud i odmah kaže ja se odričem imuniteta, molim vas da nastavite postupak, pa ako se utvrdi da sam kriv, snosit ću posledice građanske krivične koje god, a ne da daje primer svima nama, ne, imunitet, sud je tu, u principu nebitan, neću uopšte da se bavim time, ali istovremeno zloupotrebljavam tu svoju poziciju, pa onda kršim zakon, nanosim štetu drugima, pogotovo opoziciji, i ne mogu da budem sankcionisan za to. Jer taj imunitet nije osmišljen, nije postavljen zbog toga da bi on mogao da nanosi štetu na one osoba koja je na mestu predsednika drugima u Republici Srbiji. Ima potpuno druge razloge, ali se zloupotrebljava kao i sve ostalo.
Da, evo da kažemo i gledalcima da mogu da se priključe našem razgovoru na broj telefona 011-415-9800. Ako želite nešto da prokomentarišete ili postavite neko pitanje, svakako možete to učiniti na broj telefona. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Da, dobro jutro, poštovanje. Ode Lala iz severa, Vojvodine i Čke. Dobro. Pa ste ovako, mi Srbi, ja sam Srbi, ali nema veze, tu ima nazva. Vidite ovako, mi Srbi smo uvek vladare rezilili, olajavali, ubijali Karadžića i ovo pokrenuli i tome čisto. A, hvalili smo ono ko nije Srbi. Naš najbolji voljeti Broz Tito je na celu snajperom ubio Srbe i palio se, dobije s njim servetena narednika i orden najveći, eno imate u Becu arhivi. A on je bio naš kupljeni vođa, 74. dono je novo usta, razvio je tu Jugoslaviju što je stvorio kralj Aleksandar na šest delova, dve pokreta je republika i dve pokreta Srbija se smanjila i smanjuje i danas, dve pokreta sa dva velika tega da se ruke, a Hrvatsku proširio i stvorio veliku Hrvatsku, a smanjio je Srbiju. I kaže što je vanja Srbija tim bolje za Hrvatsku što falio. Kaže, Srbija treba, kaže, da bi Hrvati, oni su čekom hegemonisti, znate, kao hegemonija, a mi njega palimo, što nam je to ovo što i sad ima, taj Ustav i 74. Pošto je ovaj gospodin pravnik, posebljenja do opredelenja, svaka republika se potpisao muslimu sa priona, doneto i to tako učinio. A mi to palimo, Broza, najbolje kaže, Bratko je tičao oči svoje da čuo, a oni nam braća Hrvatski posle 50 godina nogu leta. Dobro, mogu samo da vas prekinem na kratko da mi kažete da li imate neko konkretno pitanje, ovo je bilo jedno malo izlaganje. Zašto volimo strane državljane, mrzimo svog Srbina, ubijamo je, a tito smo pali, eto to je, nek čovjek odgovori, zašto su takvi? Dva Srbina, 100 mišljenja, 5 Srbina, 9 partija. Nikad se ne možemo složiti, jedan za Dragu, drugi za Tito, jedan za Svetu, drugi partizan. Uvijek ću kontra mišljenje. E, a hvalimo ono što je katolik, a mrzimo naše pravoslavlje. Dobro, hvala što ste se javili. Malo je veza bila lošija, sad ne znam koliko ste uspeli da čujete. Ja malo teže, moram da priznam. Ali evo, pitanje je negde uopšteno i ne znam da li vi uopšte možete da nam odgovorite to zašto mrzimo svoje, a poštujemo nešto tuđe. Pa prvo, svako to uopštavanje u vezi grupe ljudi ili naroda je u startu odmah pogrešno. Znači, niti su grupe ili narodi ovakvi ili onakvi po pravilu, nego su pojedinci ovakvi ili onakvi, a narodi kao narodi, odnosno građani, ne mogu da imaju takve karakteristike, to je prosto pogrešno. Drugo, vođenje politike i upravljanje državom nije, ajde kažemo, emotivni proces i to ne treba da se svodi na volim, ne volim, sviđa mi se, ne sviđa mi se, nego na realne činjenice, ko šta može da uradi, ko šta treba da uradi i ko je za šta nadležan. A ako se vratimo, gledalac je pominjao Tita i Jugoslaviju, postoje određeni socijalistički, ajde tako da kažemo, društveni poredak, bila je jedna partija, ali i u tom sistemu su stručnjaci vodili državu. Nisu opet to na ovaj način postavljali. Oni koji vodi odbranu, školovanje, imao iskustva, ceo život se bavio tom odbranom, pa je na kraju u punoj snazi, sa velikim iskustvom i znanjem došao do neke pozicije da vodi odbranu jedne države. Nije se dešavalo da vozača, tako da kažem, postanu ministri da upravljaju odbranom čak i u to vreme. Tako da ako pravimo paralelu, naravno, ova ideologija, jednopartijski sistem, to je bilo loše, ali ne možemo da kažemo da je sve bilo loše. Ima još neko na telefonskoj vezi, samo budite kratki i koncizni. Dobro jutro, poštovanje. Alo. Dobro jutro. Dobar dan. Izvolite. Evo ovako, ne znam koliko je vaš gost kompetentan za to pitanje, pošto do prethodnog gosta nisam mogao da stignem nikako, veze su bile stalno zauzeti ili je zvonilo, niko se nije javljao. Naime, moj slučaj se u ovome svodi. Ja sam invalid prve kategorije i pošto imam takve probleme da padam, jer sam imao operaciju na mozgu, padam stalno i tako dalje, to godinama traje već. A podnosio sam zahtev za tuđu negu i pomoć
Oni su me odbili obrazloženjem, pošto sam dosta sapratio tem. Naravno, nisam u tom trenutku trebao da nosim pomagalo koje imam, a to je štap. Oni su odgovorili meni, ako ja ne nosim, nemam štap. Nisu se uopće bazirali na to da sam ja došao sa osobom koja je sigurnija od štap da mi pomogne. Znači, nisam želao da idem sam, da ne bi negde pao i da ne bi možda uopće došao na zakazani termin. To je jedno. Odbijen sam. Drugo, pisao sam žalbu. Nisu me pozvali. Smatram da je potrebno bilo da me pozove veštak, veštačenje. Znači, komisija koja će da izveštači ponovo tu moju dokumentaciju zbog koje sam ja nesposoban za svaki rad, prekvalifikaciju, dokvalifikaciju i bilo šta drugo, znači doživotno, bolest se samo pogoršala i sve je te, gospodin verovatno možda zna, ta znači operacija na mozgu. Da ne pričam kako je došlo do toga. Evo ovako, ja se izvinjam zaista, morat ću malo da vas prekinem obzirom na to da je to tema, u pravu ste potpuno za prethodnog i pitanje za prethodnog gosta doktora Vanju Miloševića. Ja vam obećavam da ću već do kraja nedelje ili u toku naredne nedelje dovesti gosta koji će se pozabaviti vašom temom. Nažalost, eto, pridržavajte se samo ovih okvira u buduće kada se budete javljali, ali eto, obećavam, potrudit ćemo se da rešimo i vaš slučaj, verujem da vam je zaista teško. Halo, da? Da li biste mi rekli kog dana će biti, u kom terminu taj gost? Trenutno ne mogu da vam kažem, ali evo, kažem vam, obećam, gledajte na svakog dana, potrudit ćemo se da u nekom narednom periodu. U kom terminu da vas gledam? Od 10 do 12 emisije Uz jutarnju kafu. Hvala vam što ste se javili. Da. Gospodin Lanik, da se pozabavimo i izbornim uslovima. Ja sam rekla da će to možda biti jedna od glavnih tema našeg razgovora. Opozicija se sastala, je li tako, bio je taj okrugli sto petak u 12, čini mi se da je to bilo, formirane su radne grupe. Da li zaista očekujete u ovakvoj situaciji, kakva jeste, da će neko odgovoriti na sve te vaše uslove i da ćete uopšte uspeti da pomerite te neke barijere koje su postavljene u ovom trenutku? Odgovorit će neko, samo ako ga natjeramo, to jest ako ih natjeramo, odnosno ako moraju da odgovore. Barijere, odnosno problemi se neće rešiti sami od sebe. Vlast trenutno ne namerava ništa da menja, ako ne mora. Naš posao, pokreti slobodnih građana, odnosno građanskog bloka 381 i, ajde da kažemo, ostalih opozicionih stranaka i pokreta, jeste da nateramo vlast da uradi ono što tražimo ili deo toga. Postoje različiti načini, metodi političke borbe. Kod nas je to onako prilično suženo zbog trenutne situacije i u medijima i u sudstvu i svugde, ali neće pasti s neba, moramo mi da to uradimo. Jedan od načina je i ti sastanci, taj prvi je bio da se nađe neki minimum, što mislim da je svakako moguće, zajedničkih interesa, odnosno dogovora oko nečega što bi bio neki minimum da opozicija izađe na neke buduće izbore ili da kolektivno svi bojkotujemo, odnosno da ne izađemo. Ako situacija ostane ovakva kako je sad ili ako bude slična, moje lično mišljenje je da nema razloga, da nema uslova za izlazak na izbore, ali ako se to nešto promeni, onda bi mogli da raspravljamo o tome. E sad, pre, ne znam, nedelju dve je Vučić izjavio da sigurno neće biti izmoran do 2020. pošto do sad ga nikad nisam uhvatio u istini. Ako je rekao neće biti, to znači da ćemo sledeće godine sigurno imati izbore. Tako da su u pitanju meseci i sada je na nama, na opoziciji, da se izborimo za te uslove. Pokret slobodnih građana, odnosno građanski blok 381 je pre dve nedelje, tri u stvari 5. oktobra, simbolično krenuo sa akcijom prikupljena potpisa za smjenu predsjednika, za smjenu Vučića, što je jedan od koraka ili jedan od načina političke borbe, a između ostalog i za to da se izborimo za bolje, poštenije, da ne kažem, fair uslove. Ima nekoga na telefonskoj vezi, Kladovo je, mislim, u pitanju. Dobro jutro. Da, Kladovo, Saša je na vezi, dobro jutro, poštovanje veliko za vas i za vaše gosta. Evo, držat ću se teme i već mogu da najavim da u Kladovu, u opštini Kladovo će biti raspisani prevremeni lokalni izbori za 16. decembar.
ovde za veoma kratko vreme, da upoznam vaše gosta, vi već znate, za veoma kratko vreme je smenjeno ili je podnelo ostavku 7 funkcionera SNS-a, sada će još 4 i biće uvedeno prinudno veće. Zatim će biti u roku od 45 dana raspisani lokalni izbori. Ovo se radi iz prostog razloga zato što sam ja bio aktivan na društvenim mrežama i ljudi su prepoznali marifetluke i lopovluke lokalnog SNS-a ovde u Kladovu. I ja sada za vas imam jedno pitanje. Ja radim vanljudske napore da opoziciju, kakva je takva, je malte je, nevidljiva, ali ukrupnjavanjem koje ja radim trenutno, ova opozicija postaje vidljiva. Ja imam 39 godina i nikada se nisam bavio politikom, ali osnovat ću jednu grupu građana sada, ona je već formirana, samo treba da je legalizujem, ali ja se trudim da sve ostale opozicione frakcije usisam u jednu kolonu. Šta je pitanje, Saša? Pitanje za vaše goste je sledeće. Ja sam već saznao, pošto su naši Kladovčani bili jako aktivni u okolnim opštinama. Naši batinaši su išli za Bor, za Majdanpek, za Negotin. Ja sam saznao iz prve ruke da se to nama sprema. Znači, nama dolaze u goste na dan izbora Borani, Negotinci, Zaječarci itd. itd. Dobro. Moje pitanje je za vaše gosta, ja ću naravno pitam još i druge pravnike, kako i na koji način preko društvenih mreža, kako da organizujem Kladovsku omladinu koja me jako ceni i poštuje, koja poštuje moj rad, kako da se udružimo i da ih ofiramo na najbolji mogući način, a da ne izazovemo veći incident koji nam se sprema ovdje u Kladovu, naravno. Dobro. Hvala lepo. Hvala vama. Pitanje je odlično. Pored Kladova tu su i Lučani i mislim da ima još jedna opština u kojoj će u toku decembra biti raspisani vanredni lokalni izbori. Od te tri opštine, slažem se sa vašim gledalcem, mislim da je stanje po pitanju prava i organizacije i izbornih uslova u Kladovu ubedljivo najgore. Dosta gore, na primjer, nego u odnosu na Lučanje, na primjer. Baš smo juče nešto raspravljali o tome. Svaka vrsta građanskog organizovanja, pogotovo na lokalu za lokalne izbore, je dobrodošla. Kao što je rekao, grupu građana je prilično lako formalno, suštinski osnovati i registrovati. Društvene mreže i elektronski mediji su veoma povoljni, laki, brzi, efikasni za komunikaciju. Po mom mišljenju, pitanje na lokalu su više vezano za ličnosti nego na, da kažem, na republičkom nivou, jer se prosto na lokalu svi poznaju i više manje svi znaju sve o, da kažemo, komšijama. Po meni jako je bitno da ti ljudi koji će izaći, ako će izaći na izbore, ako će predstaviti opoziciju ujedinjenu u kojoj god formi, da li jedna kolona, da li više kolona, da li zajednička lista, da li odvojena lista, apsolutno nije ni bitno, nego da ti ljudi imaju lični, profesionalni ugled u tim mestima. Da ne dođemo u situaciju da neko promeni, ne znam, sve stranke koje su do sad bile, da 2-3 puta je već bio u opštinskoj upravi, da nije imao rezultate, a sad dolazi i kaže, sad ću ja to sve da uradim, ali ovaj put ću da uradim bolje nego što sam prošli put radio. Mi iz građanskog bloka i pokreta Slobodnih građana smatramo da oni koji su prevršili vlast bilo kojim garniturama, ako nisu imali dobre rezultate, a ako su te politike propale, ako građani nisu bili zadovoljni, ne bi trebalo sad ponovo da se bave time, ili prosto već su pokazali, dokazali šta mogu i šta ne mogu. Pošto Gadlac rekao da ima 39 godina, znači da je mlad, i da se nije bavio politikom, da je aktivista, da se nije bavio politikom, znači da su to neka nova lica, neki novi ljudi, smatramo da je to pravi put građanskog udruživanja, jer ako se oni u Kladovu konkretno ne udruže i ne pokrenu sami, niko neće doći sa strane. Mi ćemo doći našim odborima, pomoćimo im, daćemo im pravnu, tehničku pomoć, ali ne možemo mi da se stvorimo dole i umjesto njih da uradimo. Možemo da pomognemo, ali oni moraju, ne samo u Kladovu, nego to je svugde. I ovo je odličan primer na neko ko se nije bavio politikom, ili ako se bavio politikom, pa imao dobre rezultate, ostao neokaljanog obraza sa ličnim integritetom i profesionalnim, onda je to druga stvar. Naravno, i treba da nastavi da se bavi politikom, već ima neko iskustvo. Ali uglavnom su ti slučajevi, ajde kažemo, retkost. Većem broju slučajeva je ova druga situacija. Tako da je ovo
kako se ovaj gledalac obrazložio, prosto najbolji način, tako da je moj odgovor njemu samo da nastavi tako kako je počeo. Ako smatra da mu pokret Slobodne građane i Građanski blok mogu pomoći, na internetu ima sve što treba, sve kontakte, sve mailove, bit će mi i lično drago da to pomognem. Kako sprečiti incidente? Evo, dobio je najave, što možda i nije nešto specijalno čudno, da će doći ljudi iz Zaječara, čini mi se, Bora i tako dalje. Sada oni kažu batinaši, ja opet ne znam kako bi ih nazvala, ali to se dešavalo ranije. Kako sada sprečiti to, te konflikte? U teoriji to bi trebalo, tim i trebalo se bavi policija koja se, nažalost, ne bavi time. U praksi? U praksi imamo primjer, svaki petak u 17 časova mi protestujemo ispred predsjedništva, postavljamo pitanja i uvek se tu nalaze s druge strane, aj tako da kažemo, aj neću da kažem da ti naši, ali nešto slično tome. I tu je, pošto policija stoji, posmatra, uglavnom ne reaguje, tu su igre brojeva u pitanju. Ako je nas više koji protestujemo, ovi koji su protiv nas su mirniji, tiši i nema, prosto neće da napadaju ako misle da neće dobro proći. Ako smo nekim danima zbog ovog za onoga nas manje, a njih više, odnosno oni glasniji, agresivniji, i onda smo bukvalno bili ugroženi nekoliko puta. Ako to prebacimo na, uradimo paralelu sa Kladovom ili Lučanima, prosto su dve stvari bitne. Znači, prvo, policija ih neće zaštititi, država ih neće zaštititi kao što ni nas ne štiti ovde, tako da oni treba sami da se zaštite. Pa to konkretno znači, ako ih ima organizovano u dovoljnom broju građana, da izađu na ulice i da stanu i oni ispred tih biračkih mesta i da sprečavaju bugarske vozove i slične vrste krađe, da izađu. Ako ih nema dovoljno, ako su mali broj, da onda ne izlaze jer rizikuju bukvalno incidente gde će oni biti strana koja će izvući deblji kraj. Ali to isto rade i oni. Zato i dovode te autobuse, zato dovode ljude sa strane jer ni oni nemaju te ljude koji će iz Kladova izaći i praviti nerede. Znači, oni SNS u Kladovu nema dovoljno broj ljudi, mora da ih dovede. Ako SNS nema dovoljno broj ljudi, znači da ovi drugi, tj. Opozicija, ima dovoljan broj ljudi. Ali je pitanje mobilizacije, motivacije i organizacije. Ali suština je u broju. Ako, recimo, na ispred biračkog mesta dođe 100 ljudi dalje od 50 metara, udružena opozicija je pojedinačno, jedne opozicijone stranke, druge, i kažu tu smo da kontrolišemo situaciju, preko puta njih neće biti 100 ljudi. Sigurno. Neće se povući. Ali ako izađe 5 ljudi ili ne izađe niko, ovi, kako gledac kaže, batinaši će raditi svoje kao što su to uradili i do sada. Vrlo logično. Dobro jutro, poštovanje. Jesam u programu. Jeste, izvolite. Jel mogu postaviti pitanje? Može, pitanje, hajde. Zove jedna baka, preživjeli logoraš Jasenovca. Preživjela sam i 92. i 99. Prvo pitanje. Sva ta opozicija je bila na vlasti. Šta je rezultat? Dobro. Nije sva. Drugo pitanje. Ajmo drugo. Zovete samo najveće srbomrzce. Sramota. To nije pitanje, to je konstatacija koja nije na mestu, ali hvala što ste se javili. Ono što je najvažnije, hvala što nas gledate. Hajde da odgovorimo, vi niste bili na vlasti, čini mi se. Ovo je odlično pitanje, bez obzira o motivima gledalca. Znači, nije sva opozicija bila na vlasti. Ja slušam ovo kad uhvatim predsjednike vlasti, pa onda oni to grupno, Janković, Jeremić, ovo i onaj. A mi, znači, ni gospodin Janković, ni bilo koji iz Pokreta slobodnih građana, odnosno većina, nismo vršili vlast. Znači, ni za Miloševića, ni posle Miloševića vreme. Sad, s jedne strane, možda se kaže da smo neiskusni, što je u redu, prihvatamo, ali nismo ni pravili greške i nismo pokazali šta možemo, šta ne možemo. Ovi koji su bili na vlasti, većina je bila na vlasti i većina je pokazala šta može i šta ne može. Ona su se fragmentisali, pa su se sad skupili, ali to su uglavnom, vrti se oko istog broja, 99% to isti ljudi koji su već pokazali šta, kako treba, mogu, znaju. Pričate o vladajućoj koaliciji? Svim, svim. Generalno su bili. Vladajuća koalicija je zbir partija koje su vladale od, ne znam, 2000. pa do 2012. Ja mislim da najviše članova DOS-a, istaknutih, neistaknutih, ima u Srpskoj naprednoj stranci i da su oni trenutno na vlasti. Dakle, da nju znači kaže žuta vlast ili bivša, meni uvijek smješno su to ti isti ljudi. Ne znam kako Vesić, Mali ili ovi mogu da budu bivši žuta kad su to ti isti ljudi. Tako da,
Pokret slobodnih građana i građanski blok insistira na ličnom profesionalnom integritetu i na ljudima koji imaju znanje, imaju iskustvo iz oblasti u kojima su se bavili u životu, nemaju mrlje na karijerama, nisu se bavili politikom, znači nisu vršili vlast. Smatramo da bi najbolje bilo za Srbiju da prosto oni dođu da prihvate deo odgovornosti za ono zašto su stručni, a ne ovi doktori opšte prakse koji su dobili diplome na univerzitetima koji se nalaze po nekim livadama i sad su svi doktori ovoga i onoga i oni vrše vlast. Ili oni koji su diplomirali u nedelju. Sad, što tiče zakona, mogu da diplomiraju u nedelju, ali je malo verovatno. Pa, da. Ali eto, da se dotaknemo i tako, mislim, eto kako se pretvaraju neke važne stvari zapravo u smešne stvari, zapravo su tužne, ako malo bolje razmislimo, ali to je nešto što nam je nametnuto. Ja sam pročitao neki tweet gde je neko od ovih na Twitteru napisao, a ja stižem leteći automobili, samo nisu iz Kine, nego su ovi naši domaći. To je prosto crni humor. Ja smatram da to ne treba na taj način gledati, ali to je prosto tako. Da. Evo kada govorimo još o izbornim uslovima, čini se da se opozicija, ona prava opozicija, tu naravno smatramo i Pokret slobodnih građana, na neki način ujedinila i da ste tu saglasni svi otprilike da je potrebno nešto promeniti. Sada hajde da se malo dotaknemo toga, obzirom na to da se i dalje stvara taj utisak u medijima, opozicija je ipak rasparčana, pa imamo Građanski blok, pa imamo Savez za Srbiju i tako dalje. Da malo pojasnimo gledocima da vi zapravo sarađujete, je li tako? Naravno. To što niste u istom Savezu, tačnije u istom bloku. Ponovit ćemo po ko zna koji dobro, tehnička valja, stvar je saradnja, a tu možda se podvuči, to jeste izborni uslovi, su nešto oko čega će se sva opozicija ili oko čega bi trebala sva opozicija da se dogovori. Znači, ponavljam, izborni uslovi, mediji, Radio-televizija Srbije su neke stvari koje svi treba da sedemo, što smo već počeli. Dobro, je sada da li svi lideri... E sad postoji politički nivo saradnje gde je očigledno da imamo dva bloka, imamo Savez za Srbiju, koji je negde, da kažemo, ošto desno, zalazi taj desni prostor, i imamo Pokret slobodnih građana i Građanski blok koji je zauzeo taj levi centar i levo od centra. I te politike se razlikuju oko suštinskih stvari, ali se ne razlikuju oko izbornih uslova. I to je taj sastanak koji je bio u Skupštini i to je taj dogovor da ćemo se dalje sastati da se izborimo za te izborne uslove. Te izborne uslove odgovaraju svim građanima, svim strankama, čak i onim koji su na poziciji, jer će oni nekom trenutku biti opozicija. Znači, ne da odgovaraju samo opoziciji. Ali kad se dogovorimo oko izbornih uslova, i kada se izborimo za njih, dogovor džabe ako se mi ne izborimo za te izborne uslove, e onda dolazi do glasanja, do izbora, gde građani imaju priliku, što je po meni jako bitno, da glasaju ne protiv nekoga, ne protiv Vučića, nego da glasaju za Građanski pokret, odnosno blok, i da to bude centar i desnica, odnosno levica, kako smo sad, ili, ako su više desno orijentisani, da glasaju za Savez za Srbiju. Znači, ne da glasaju protiv, da glasaju za i da onda nakon tih izbora drže odgovornim te ljude koji su promovisali to politiku, mislim na sebe lično. Znači, kaže, bio si onoj TV naša pre, ne znam, godinu dana, pričao si to i to, sad si dobili ste izbore, podelili ste odgovornost tvoja, ti si onda rekao to i to. Mi smo spremni na to i sve ovo što kažem ja vama ovde i sve moje kolege koje su dolazile pre i po drugim televizijama, mi smo spremni i hoćemo to sve da uradimo. I svakom ćemo da odgovorimo na pitanje ko pita, rekli ste, jesmo, rekli smo, uradili smo. Tako da politički postoje dva bloka i verovatno će tako biti do kraja. Savez za Srbiju, Građanski blok, odnosno Pokret slobodnih građana koji je na centru, je malo na levici, oni su više desno i to pretpostavljam će ostati tako. Ali izborni uslovi su stvari koje treba da se dogovorimo svi. Da, pomenuli ste bojkot u jednom trenutku. Da li ste sad oko toga saglasni svi iz opozicije ili ne? Neki misle da bojkot baš i nije dobra opcija. U ovom trenutku se samo pomenuo pitanje bojkota. Nije se detaljno raspravljalo o tome, ali tu se opet vraćamo na izborne uslove kao jedan od bitnih stvari i na dogovor, odnosno ako bude bojkota, onda treba da bojkotuju svi. Ako ga ne bojkotuju svi, u startu nema nekog velikog uspeha tog bojkota. A tu dolazimo do pitanja ko je u principu nekupne, ko je tu opozicija. I na tom sastanku i na nekim drugim su bili neke, ajde kažem, organizacije i stranke koje po mojom mišljenju nisu opozicija i koje po mojom mišljenju sigurno
neće učestvovati u bojkotu, nego će davati lažan legitimitet Vučiću i njegovom režimu. Ako bi mogli taj problem da rešimo, da ako bojkotuju svi, da onda bojkotuju svi, onda bi to možda i bio, ajde da kažemo, neki realan scenarij. Mada po meni mislim da je mnogo bolje izboriti se, pokušati, dati sve od sebe da se ti izborni uslovi poprave, pa tek onda razmišljati eventualno bojkotu i pričati o tome. Mislim da je na taj način i dogovoreno na ovom sastanku da su se pričali o prvo izbornim uslovima, a bojkot je pomenut, ali je ostavljen. Jer bojkot ima prednosti, ima i svojih mana. Ja možemo da pričamo i učešću opozicionih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Sa ovim lažnim amandmanima gde vlast predloži zakon, pa onda ili izmene, a onda predloži i amandmane na svoj zakon da bi potrošila prosto vreme. To je po meni, možda ću prijaviti tešku reč, ali na taj način prave budalama sve ove koji imaju prave amandmane i koji su opozicija u tom parlamentu. E sad, zašto oni pristaju, ili većina njih, ne znam, na taj način, da daju na taj način legitimitet i da oni pričaju 5 minuta, a poslanici većine pričaju, ne znam, satima, ja stvarno ne znam i to mi prosto nije jasno, ali znam da kad bi se i dogovorili i pokušali da izvedu bojkot, da ne bi svi izašli. I onda bi neko ostao, da li je opozicija, da li nije, stvarno ne znam, neću da ulazim u to, ali bi to onda bilo problematično. Tako da to pitanje oko bojkota je nekih narodnih izbora i eventualno bojkota sadašnjih političkih predstavnika opozicije u parlamentu je prilično osetljivo i mislim da u ovom trenutku oko toga nema dogovora. Moje lično mišljenje je da bi svi opozicioni političari, bez obzira kako su izabrani i na kojoj su listi, trebali da izađu iz Narodne skupštine i da bojkotuju ovakav rad i da prosto ne dozvole vladajućoj većini da radi to što radi. A to sa amandmanima čini se da svi opozicioni lideri koji su dolazili u ovu emisiju da kažu da to nigde u svetu ne postoji. Da raspravljate o nekom zakonu, onda priložite toliko amandmana. To je otvoreno ruganje i otvorena zloupotreba parlamentarizma i vređanje inteligencije svih onih koji gledaju i slušaju, a pogotovo onih koji učestvuju u tome. Tu mislim na opozicione narodne poslanike. Kad vam se nešto ne sviđa, pa i ne treba baš učestvovati, jel? Pa nije da se nije to stvar sviđanja i nesviđanja, to je stvar procedure i stvar suštine. Znači, to je otvorena zloupotreba i sprečavanje opozicionih poslanika da svoj glas, stav javno izreknu. Nisu građani birali da bi izrekli stav u toj Narodnoj skupštini, a ne da bi sedjeli i ćutali i slušali kako drugi ponavljaju kao papagaji potpuno nebitne, nevažne tehničke stvari. To je ujedno vređanje inteligencije svih građana. Oni ko gleda tu, uzme, upali televizor i pogleda tu skupštinu, moje lično mišljenje je da taj način se oni koji to rade izruguju, izrugaju se, vređaju inteligenciju svih građana Republike Srbije. Gospodine Novalnik, htjela bih da se pozabavimo i zakonom o zakonjenju. U toku je tako rasprava o tom zakonu, pa eto, kako se vama čini, vi ste pravnik? Pa tu smo došli do nekih novina u tehnologiji vladanja Vučića i njegove organizacije. Znači, predložen je novi zakon, zato što je starim zakonom, kada to zvala se legalizacija, su postavljeni rokovi. I do nekog trenutka je moglo da se prijavi, da se traži legalizacija, pa i onda su ti rokovi produžavani, menjani, produžavani, dok se nije rekao, ne znam, tačno, 3 godine, ok, više nema prijave, to što ste sad gradili, to ste prijavili, da ćemo moći da legalizujemo sve, ne znamo, tu su zakonski uslovi, vidit ćemo, ali od tog trenutka pa nadalje nema više divlje gradnje ili ako budete divlje gradili, bit će srušeno. U međuvremenu su Srpska napredna stranka došla na vlast i krenuli su divlje gradnje ponovo. Po Beogradu je to zadnjih 3 godine prosto neverovatno. Znači, nešto su pojedini stanovi, pojedini spratovi potpuno izmišljeni, sagrađeni, celi objekti su sagrađeni. I znam iz ličnih kontakata, iz prostornih kontakata s svojim klijentima, s drugim kolegama, da su to ljudi koji te stanove, koji su dalje sagrađeni ili objekti celi, prodaju uz, nemoj ti da brineš. To će biti legalizovano za 1, 2, 3 meseca. Ja sam tu uvek kao profesionalac odgovarao, ne znam, po meni, po zakonu ne može, ali pretpostavljam da su nešto smislili, da postoji neki način da to nekako urade. I to sam video u ponedeljak. Predložen je novi zakon, kada se to zove ozakonjenje, gde je pod nekim prozorenjem da je ovdje sporo, da nije veliki broj predmeta rešen, pa će taj zakon novi to da ubrza. Međutim,
amandman, prvi dan, je podnela, ovo je onako potpuno nevjerojatno, podnela je amandman narodni poslanik Srpske radikalne stranke. Dobro. I tim amandmanom se ceo taj zakon ruši i dozvoljava se da se prijavi, odnosno da uđe u postupak legalizacije, to jest ozakonjenja, svaka nelegalno početa gradnja, a ako je započeta do momenta stupanja na snagu ovog zakona o kome sada raspravljaju. Ja sam bio ono fasciniran time. Znači imamo loš predlog zakona Dobro. I onda imamo jedan amandman koji sve ruši i koji bukvalno kaže ko danas uzme i počne da gradi nelegalno i to prijavi, do momenta stupanja na snagu ovog zakona moći će da ozakoni. To znači sve što je građeno nelegalno, da ne kažem divlje, u zadnjih 3, 6, 10 godina, sve može da se prijavi do momenta stupanja na snagu ovog zakona i bit će ozakonjen. Što znači onaj čuveni hotel na Kopaoniku na vrhu, kad se ovaj zakon, ako se izglasa na ovaj način, ovaj bit će legalizovan bez ikakvih. A kome to ide u prilog? Ajde, ovo za Kopaonik znamo, ali za sve ostalo? Ide u prilog onim investitorima koji su znali da će u nekom trenutku to sve biti legalizovano, koji su to sve prodali, koji su uzeli ogroman novac, istovremeno su oštetili Republiku Srbiju, novac stavili u svoje džepove. Kako će poslanici vladajuće koalicije da glasaju, to ne znamo, ali sam video u Skupštini kad se vodila rasprava o tome da je odgovor vladajuće koalicije bilo ne, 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 ali to nije naš poslanik. Pošto nije bitno čiji je poslanik, bitna je suština. A predstavnici Srpske radikalne stranke su rekli da, ali da će ovi da izglasaju ili neće, mi ne znamo. I tako da su bukvalno opet vređajući inteligenciju građana koji su gledali tu skupštinu, jedno drugo optuživali ko je šta predložio, ali niko nije odgovorio na suštinsko pitanje. Da li će u danu za glasanje Aleksandar Vučić i njegova Srpska napredna stranka usvojiti taj amandman i dozvoliti da se sve što je izgrađeno nelegalno u zadnjih svih ovih godina, da li će dozvoliti da to bude sve legalizovano. Ako to urade, to znači da sad kad završi emisija, nas dvoje odemo gore na vrh ove zgrade i krenemo da gradimo kuću. I onda ja ili vi odemo i to prijavimo. I sve je u redu. Ili se vi učlanite negde ili ja platim kome treba, to je to, nema veze. Sad gradit ćemo kuću na vrh ove zgrade i bit će legalno. Po meni je to vrhunsko vređanje svih građana, jer to rade javno. Znači, taj amandman je javno objavljen i ne kriju, uopšte ne kriju šta hoće. Doće taj dan za glasanje i živo me interesuje da li će bukvalno to da izglasaju. Jer, ako gledamo kako su to radili do sad, prosto se ne bi iznenadio da sve prolazi. Nema nekog velikog otpora, pogotovo ne institucijama sistema, i ne bi se stvarno iznenadio da oni to izglasaju. Jer, ponavljam, mislim da oni koji su radili sve vreme gradi nelegalno, da su imali neki dogovor i da su znali da će u nekom trenutku to sve biti legalizovano. Dobro, da. Inače, interesantna situacija, ali eto vidjet ćemo da ne pričamo mnogo unapred, ali iskustvo je pokazalo jedno, tako da... Ja prosto ne verujem da je poslanica Srpske radikalne stranke tek tako uzela i napisala amandman kojima se to sve dozvoljava. To mi prosto za ne verovati. Ali, gospodine Lanik, to je sve toliko transparentno, toliko da neko ko se uopšte, neko nije u materiji, može da shvati zapravo o čemu se radi. Nije ništa onako, da kažemo, iza nekih maski ili ne znam ti nija, nego je vrlo, vrlo lako uočljivo da to nije dobro. Tako, oni su pokušali da tu raspravu u Skupštini gurnu u drugom smeru i uspjeli su. Pričali su da li je radikal, da li je naprednjak, da li nije, ko je šta je, ali ovdje... Ali amandman je ostao, da, predlaži. Amandman je ostao, nije povučen i doći dan za glasanje i prosto mene će lično interesovati, sešću s televizor, pogledat ću da vidim ko će od tih svih narodnih poslanika dići ruku za taj amandman. Petkom u pet i dalje se okupljate? Apsolutno, petkom u pet ovde ispred predsjedništva, ali istovremeno u većim gradovima Srbije, a i ne ovim većim i svim gde možemo, se istovremeno skupljaju potpisi za razrešenje trenutnog predsjednika Republike Srbije sa obrazloženjem da krši Ustav. Ja sam to već pomenuo nekoliko puta, prosto se nameće, ne može da se pređe preko toga. Prvo, građane deli i jednu grupu građana već u nazivu idiotima i kretenima javno. Zatim je preuzeo, što već sam rekao, apsolutno je sve vlast, svu vlast, izvršnu vlast, zakonodavnu, sve je preuzeo u svoje ruke, vodi, utvrđuje politiku. Naprimjer, pregovara sa predstavnicima Kosova.
po ustavu možda predstavlja državu, ali vlada utvrđuje i vodi politiku. Jedini način da on pregovora to je da ga vlada ovlasti ili skupština. Niti su ga ovlastili. Niti vlada zna o čemu predsednik pregovara. Znači, predsednik vlade, ministri, apsolutno, ne, to ne kriju. Oni javno kažu, mi ne znamo o čemu on pregovara. To je, ja ne znam šta je veće kršenje ustava od toga. I postoje nekoliko načina ustavnih, zakonitih za smenu predsednika. Jedan od tih je da jedna trećina narodnih poslanika pokrene postupak u Skupštini za razrešenje predsednika. Naša ideja, odnosno ono što radimo, to je da skupimo veliki broj potpisa, a potpisivanje ide veoma dobro, mnogo bolje što smo mi očekivali. Prosto ne možemo mi da dođemo do svih građana koji hoće da potpišu, koliko je to masno. Ja sam lično iznenađen količinom i načinom, odzivom na tu akciju. I onda ćemo, kad skupimo jedan pristojan veliki broj potpisa, onda ćemo da damo svim narodnim poslanicima, znači njih 250, ne samo ovoj potrebnoj trećini, sa obrazloženjem i kažemo toliko i toliko građana je potpisalo zahtev za pokretanje postupka za razrešenje. Vi kao narodni poslanici imate mogućnost, trećina vas, da izglasa pokretanje postupka. I onda ćemo da vidimo ko će i od opozicije i od ove takozvane opozicije, a i pozicije, ko će da glasa, ko neće da glasa i da li ćemo imati trećinu dovoljnu da se taj postupak pokrene. Tu moram da objasnim jednu konfuziju koja je što slučajno, što zlonamerno nastala, jer po proceduri prikupljanje potpisa bi trebalo da se vodi onako kako je zakonom određeno, ime, prezime, matični broj, kontakti i da se to onda sve da organu uprave, odnosno Ministarstvu unutrašnjih poslova. Mi naravno to nećemo da uradimo, nećemo da im damo na tacni ime, prezime, broj, matični broj telefona i adresu oni koji smatraju da Vučića treba smijeniti, nego ćemo taj deo prosto preskočiti i direktno doći do narodnih poslanika i reći im, evo, to je broj, to su građani, oni hoće. Na taj način ćemo zaštititi sve građane koji hoće da daju svoj potpis s jedne strane, a s druge strane ćemo građanima dozvoliti da iskažu svoju, ajde kažemo, građansko shvatanje, odnosno svoju građansku neposlušnost, ako mogu tako da nazovem, ili svoj stav i da bez ikakve opasnosti po sebi i po svoju porodicu daju svoj potpis i da onda kažu, em su vas birali na zadnjim izborima, em vam dajemo, evo, ponovo, govorimo o narodnim poslanicima, a sad lepo da vidimo to glasanje, pa da vidimo da smo vas dobro birali ili vas nismo dobro birali. Hvala vam, gospodin Lovenik. Nažalost, nemamo više vremena, ali eto, vidjet ćemo se i nekom drugom prilikom, pa ćemo nastaviti razgovor o svim ovim važnim temama, ali hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Poštovani gledalci, bilo ovo sve što smo im pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas kao i uvek pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program naše Balkan televizije. Doviđenja i prijatno.